dana nove opštinske vlasti se navršilo. Šta je ono što je urađeno u tom periodu? Šta je ono što treba očekivati u narednom periodu? Šta su uspesi, a šta neuspesi aktuelne koalicije? Razgovaramo sa predsednikom opštine, Pavlom Markovom iz Srpske napredne stranke. Dobroveče, dobrodošli. Dobroveče, hvala na pozivu. Godinu dana je prošlo od kad ste i poslednji put gostovali kod nas. Ja ću na početku da vas pitam, gospodine predsedniče, koliko puta dnevno čujete? Jako retko. Ne obraćaju vam se saradnici, građani sa predsedniče, pomozite, predsedniče, šta mislite? Pa ovo. Moj problem je, samo ga vi možete rešiti. Sigurno je da se čuje. Mislim da svima jasno da i stanje u našem gradu i sve ono što se dešava i u stanju u našim životima jeste tako da je uvek potrebna neka pomoć. I naravno da mnogi misle da je ta pomoć dostupna na jednom mestu, a to znači kod predsednika opštine i naravno da tu svoju formulaciju koriste na taj način što se obraćaju meni ili mojim saradnicima i svakodnevno neki način slušamo određene probleme, zahteve, molbe i sve ono što naši građani smatraju da može da se reši. Tako da, što se toga tiče, sigurno da nam ne manjka posla sa te strane. Trudimo se da saslušamo one koji dolaze sa problemima. Trudimo se i da rešimo te probleme. Naravno da mnogi od tih problema i nisu u nekoj našoj, ako mogu tako reći, nadležnosti ili nekoj našoj moći da tako lako rešimo. S druge strane, takođe, postoje i određeni globalni problemi, kad kažem globalni, mislim na ono što je domen lokalne samouprave i koje možda imaju prioritet u odnosu na neke pojedinačne probleme i za sve nas jeste problem kako pronaći pravu meru i skoncentrisati se na ono što je stvarno od vitalne važnosti za razvoj našeg grada, od onoga što je možda malo manje važnije. I na neki način tako dani prolaze u ovome što sam sada i rekao, dakle u nekom rešavanju tih problema, od najmanjih problema pa do onih najvećih koje tište naš grad. Moć jednako budžet, budžet jednako nedovoljno priliva u odnosu na ono što je bilo planirano u dva navrata tokom prethodnih 10 meseci već. Poslednja projekcija je ovaj rebalans koji je usvojen krajem oktobra 2014. i po njemu vi kažete koliko će ukupno biti novca u opštinskoj kasi koju vam vi raspoložete do kraja 2014. Pa, mislim da ste i čuli što se tiče samog izvršenja budžeta. Mi smo sada negde na neki 61%. To je, moramo reći, veoma mali procenat. S druge strane, ne mogu da kažem da sam preterano iznenađen. Dakle, kada smo kreirali ovaj budžet za ovu godinu, ja sam i u to vreme jasno i glasno rekao da smatram da to nije, ne samo da nije idealan budžet, nego da verovatno nije ni dobar budžet. Međutim, kao što i to znate, budžet nije nešto što se stvara za jednu godinu, nešto što nema svoju istoriju i tu leži, da tako kažem, jedan deo, odnosno najveći deo problema, jer vi nasleđujete nešto, počinjete od nečega i tako i kreirate, da kažemo, jedan nivo prihoda i rashoda za buduću godinu. Mi smo jasno i glasno rekli šta je to što smo preuzeli, kakav je to budžet bio u prethodnih nekoliko godina. Jasno je da to ne može da se promeni za jednu godinu, to je nemoguće. Govorim s praktične strane, teorijski moguće. Međutim, u toj situaciji mi bismo morali da možda 30-40% svih davanja jednokratno ukinemo, dakle, u jednoj godini. Smatrali smo da je to nemoguće učiniti i da to ne bi bilo u krajnjoj liniji korektno prema svim onim budžetskim korisnicima, naročito do trenutka dok se ne analizira celokupno stanje i svi oni rashodi koji su predviđeni. I sada smo u situaciji u kojoj smo na neki način i predvideli. Dakle, jedno je što
mi zamislimo. Jedno je ono što, kao što sam i u ranije periodi govorio, jedno je ono što je forma, a suština je nešto sasvim drugo. Trudim se da se bavim suštinom i trudim se da budem realan. U tom pogledu ćemo morati da i u budućem vremenu, da kažem, delujemo i morat ćemo sve ovo što smo i predvideli za ovu godinu, kao što ćemo i predvideti za buduću godinu, što više izmeniti i doći do nekog nivoa kada nećemo morati da neki način se poredimo i da vidimo svakih možda 2-3 meseca gde smo, šta smo i eventualno da nemamo jasnu sliku šta ćemo to raditi u jednoj godini. Dakle, velik je to put, dugačak je to put i on je započet. Određene izmene su već viđene. Pa ja se nadam da ćemo polako početi da to sve menjamo, a da rezultati svega onog što smo mi radili će se vidjeti naravno u narednim budžetima, narednim godinama i to će biti, uvažavajući sve one okolnosti u kojima smo trenutno biti, smatram, veoma, veoma brzo. Dakle, koliko očekujete realizaciju do kraja ove godine? 2 milijarde? Ne. Ja mislim da ako budete, da ispratite moje govore, sve moje govore od početka kada sam preuzeo odgovornost vođenja grada, vidjet ćete da sam ja tada pominjao određene cifre. Ja sam i onda rekao, 1,8 milijardi je nešto okvirno realnost naših prihoda i mislim da ću biti i da ću pogoditi to što sam rekao, tako reći, neću reći u dinar, ali pogodit ću u potpunosti i sa te strane će, eto, kažem, tako i biti. Dakle, to je naša realnost. Mi ne možemo ni 2 milijarde da postignemo. Ali bilo je projekcija skroz na 2,3 milijarde. Šta se desilo sa polovinom? Pa, desilo se, da kažemo, mi smo i kada smo pokušali da onih, ako se sećate, 2,6 milijardi, toliko je bilo predviđeno od strane prošle vlasti, kao što sam rekao i u prethodnom pitanju vašem, mogli smo mi odmah da srežemo i da dođemo do 1,8 milijarde, ali vi treba da se trudite da, ako je to moguće, postignete određeni napredak, da malo iskoračite od onoga što možda i realno mislite. I neka naša, da kažemo, misao je bila da spustimo taj budžet na nekih 2,2,5 milijarde, okvirno pričam cirka ciframa, dakle da ne idemo odmah na 1,8 i da pokušamo, ako je to moguće, na neki način da ispunimo tih 2,2 milijarde. Predvideli smo, ako se sećate, određene prodaje određenih objekata, dakle nekih vanrednih prihoda. Međutim, kada vi tokom godine krenete u realizaciju svega toga, dođete do određenih opet problema koje ste opet nasledili i koje zbog, da kažem, dubine problematike ne možete da izvršite. I mi se sada nalazimo upravo na onom mestu na kome realno jesmo, to je ovaj manjak od nekih nešto više od 400 miliona dinara. Sada je kraj oktobra. Ostalo je još svega 2 meseca. Da li je počelo planiranje budžeta za 2015. imajući u vidu da su predstavnici opštine već bili na obuci kako treba da izgleda programski budžet koji zakon nalaže? Da, pa ovako, što se tiče samo kreiranja, nije još u potpunosti započeto. Dakle, mi smo samo počeli da se prilagođavamo novom budžetu i smatram da će to biti jedan novi iskorak uopšte u kreiranju budžeta lokalnih samouprava i kamo sreće da je to bilo mnogo ranije. Ne bismo došli u situaciju da budemo onako nerealni kako smo bili i da trošimo novac na onaj način kako smo trošili. Međutim, dobro je da je došlo i ovo vreme. Sigurno je da će nama sada biti opet drastično teže, jer mi polazimo od određenih polaznih osnova koje nisu sjajne i koje vi morate da uklopite u nova pravila, a to znači u programski budžet. Međutim, u svakom slučaju treba da se krene. Nas očekuje rebalans budžeta, i to je nešto prvo što ćemo morati da uradimo. Odmah nakon toga ćemo, odnosno paralelno sa tim, ali odmah nakon toga ćemo malo intenzivnije raditi na kreiranju novog budžeta.
Krenula sam neslučajno sa pričom o budžetu, jer sam htjela da od vas izvučem sledeće saznanje. Ako je realizacija 1 milijarda i 800 miliona, to je i dalje impozantna cifra. Za one koji nisu opterećeni prvobitnim očekivanjima pojedinaca od preko 2 milijarde, kada kažete da opština od nepunih 60.000 stanovnika raspolože sa 1,8 milijarde, to zvuči sasvim fino. U odnosu na neke druge opštine sa takvim brojem stanovnika. I prvo pitanje bi bilo, a šta je ono što ste vi krucijalno uspjeli da uradite sa takvim budžetom? Šta je ono što mi građani možemo da imamo kao prvu ideju gde je potrošen taj novac i šta je ono što je vidljivo golim okom da će ostati za dogodine i za nešto duži period? Pa, mi smo jasno istakli da u ovoj godini izneli smo, da kažemo, i određene rezultate koje smo ostvarili. Ono što jeste značajno sigurno je da u tih 1,8 milijardi o kojima sada govorimo uzimamo i one dugove koje smo nasledili. Dakle, samo dug opštinske uprave, odnosno opštine direktno iz budžeta koja se zadužuje za konkretne stvari što se tiče same opštine, je bilo negde oko 311 miliona dinara. Danas je taj dug negde, pa možda i oko ispod 150 miliona dinara. Dakle, mi smo za jednu godinu uspeli da prepolovimo dug opštine i to je nešto što je sigurno veliki rezultat. A kad kažete dug opštine u kom smislu i prema kome? To je sve ono što su obaveze lokalne samouprave prema budžetskim, najčešće prema budžetskim korisnicima i određenim partnerima preko ugovora koje je lokalna samouprava zaključivala. Dakle, vi ste imali nasleđen, kao što smo, mislim da smo to već iznosili, određene nasleđene dugove po svim pitanjima, od socijalnih davanja, od davanja budžetskim korisnicima u oblasti sporta, u oblasti kulture, u oblasti prevoza, u oblasti apsolutno svega. Htela sam da vas pitam, ali tu ne računate dug prema recimo medijima kao što je VK? Čini mi se da ne računate. Ne. Taj dug... Što znači da je dug mnogo veći? Dug je mnogo veći. Dakle, ovo govorimo o tih 311 miliona kada govorimo, koje smo uspeli da saberemo negde tamo do polovine ove godine. Dakle, mi nismo imali apsolutno ni tačan iznos ovog duga počev u prvih 3-4 meseca. Jer smo određene račune... Šta ćete ako takve dužnice krenu da vas tuže? I dobiju sud na osnovu potpisanog ugovora. To je jedina sreća ove lokalne samouprave, jer mi na neki način ne poslujemo po pravilima, privrednim pravilima. Realno, i kada sam vam govorio u javnosti, kada sam govorio da je lokalna samouprava, pričao sam u prošloj godini, krajem prošle godine, pred bankrotom, to je upravo ta činjenica. Dakle, mi imamo tekuću nelikvidnost, u jednom trenutku nismo imali ni, ja ne znam, na računu da je bilo ispod milijon dinara. A pričamo o budžet od 1,8 milijardi o kome vi sada kažete da su veoma značajni. S druge strane, to su iznosi koji dolaze na naplatu direktno od strane budžetskih korisnika. Dakle, to su budžetski korisnici koji najčešće ne idu tom logikom da je potrebno tužiti i da je naplatiti određene, da kažemo, neka dugovanja iz prošlosti, iz prostog razloga, zato što su oni budžetski korisnici i u nekoj budućnosti i u krajnjoj liniji to su neka, postoje mnoga davanja koje mi zakonom nismo obavezni da vršimo i sa te strane imamo razumevanje i na neki način eto pomoć da bi jedna takva radnja u smislu naplate svega onog što se potražuje dovelo do toga da bi lokalna samouprava bila bukvalno u bankrotu i da od tog trenutka sva ostala davanja u budućnosti ne bi mogla da se izvrše. I to je jedno, a moram reći pomalo i vrzino kolo, gde vi sada procenjujete kao korisnik budžeta šta vam se više isplati. Da li da naplatite nešto iz prošlosti, a da u budućnosti nemate više sredstava ili da na neki način oprostite to što vam je neko obećao i što vam je neko bio obavezan da vam plati pa vam nije platio, pa vi sada kalkulišete dobro
platit će mi u budućnosti za buduće moje poslove. Eto, otprilike to je ovako ukratko kako mogu da... Vratit ćemo se još na priču o budžetu. Da uprostim stvar. Ali hajde se vratimo na ove ključne odluke sa poslednje sednice Skupštine koje odzvanjaju u javnosti. Mislim na smenu Milana Karaća, vede direktora javno-komunalnog preduzeća 6. oktobar, na imenovanje vršioca dužnosti. Ispred sebe i držim upravo rešenje gde piše da se za... novog vršioca dužnosti komunalnog preduzeća 6. oktobar imenuje Vesna Miladinov, diplomirani inženjer tehnologije. Šta se tu u stvari desilo? Pa mislim šta je pozadina te priče? Mislim da, pa ne bih preterano ulazio u neke pozadine. Ono što jeste suština... Jeste pozadina je na relaciji SNS, SPS. Pa ne bih možda, znate kako, malo vi sada to možda želite da uprostite i... Možda sa neke tačke gledišta i sa vaše možda tačke gledišta, možda tako deluje. Prvo, može da se uzme u obzir da ima političke konotacije u celoj ovoj priči. Potpuno ne sporim tu činjenicu. Iz prostog razloga što mi kao stranka smo formirali određen način rada, uveli smo jednu novu politiku u radu ove lokalne samouprave, a da neki koji su već dugi niz godina navikli na određen način rada, prosto ne mogu da prihvate ili se ne uklapaju u ovaj sistem u potpunosti. Dakle, u određenim elementima. Što se tiče konkretne ostavke i konkretnog ove odluke, videli ste i u prošlosti da su pokušane da se ispolitizuju. Naravno, opet su pokušane da se politizuju u strankama iz kojih dolaze ovi, ne samo ovaj direktor, nego inače. Pa zaočekivati je da će stranka koja predloži, odnosno imenuje nekog direktora u preduzeću, štititi svog funkcionera. Pa dobro, možda je... Zaočekivati je da vas štiti SNS i da kaže, aha, Pavle Markov treba da ostane predsednik opštine zbog toga, možda... toga i toga, kada neko dođe u SNS pa kaže, on nije najbolje rešenje. A imate i takvog. Pa dobro, ne bih se složio, odmah moram da kažem, ne bih se složio, iz prostog razloga smo, opet kažem, usvojili smo određena druga pravila ponašanja. Dakle... Kako se ponašao smenjeni Milan Karić? Sad ću vam samo reći generalno, pa ću vam, eto, u krajnjoj liniji i otići i na pojedinost. Mi smo imenovali direktore i jasno smo rekli i stavili do znanja da javne preduzeća više ne mogu da se posmatraju kao partijski plen. Dakle, partije više ne mogu da imaju kontrolu nad javnim sektorom, konkretno nad javnim preduzećima. Međutim, šta se desilo? Samo, molim, samo za trenutak pažnje. Dakle, to je nešto što je usvojeno i to je nešto što smo iz naših redova i na naš način prezentovali, da kažemo, i politici i građanima Kikinde. Pošli smo od nas. Nema veze da li neko dolazi iz Srpske napredne stranke, iz Nove Srbije, iz Srpske partije Srbije, iz bilo koje druge stranke. Suštinski je da li taj predloženi kadar radi svoj posao ili ne radi. Čak šta više, pokušali smo i trudimo se da sve funkcije maksimalno koje su, da tako kažem, koje su moguće, maksimalno depolitizujemo. I smatramo da smo tu napravili jedan iskorak u politici ovog grada. Depolitizacija jeste nešto što nam je više nego potrebno. Dakle, dosta nam je... onog ponašanja koje su političke partije u prošlosti vršile i kada vršite te promjene morate da vršite od glave. Dakle, prvo morate da taj sistem, tako da kažem, ustanovite na najvišim funkcijama. Sve ostalo će ići mnogo lakše. Mislim da to neke političke stranke nisu u potpunosti shvatile. Dakle, deklarativno oni su se izjasnile da prihvataju takav način rada. Deklarativno oni i u mnogim stvarima tako i rade. Međutim, kada dođe do određenih interesa, kada dođe i do pojedinačnih interesa, a vi vrlo dobro znate da su i pojedinci, pa čak i kada nisu u političkim strankama, često vrlo uticajni i nekada usmeravaju određene političke stranke ka onim interesima kojima njima odgovaraju. U svim strankama imate i ne možete reći da jedna stranka u potpunosti sa svojim kadrovima, sa svojim članstvom
ima jedan, da kažemo, negativan uticaj na razvoj, na primjer, jednog grada. U svakoj stranci postoje, da kažemo, kretanja, postoje određeni članovi, određeni kadrovi koji su malo manji ili malo više kvalitetniji. Ono što je suština jeste da se nadamo da će u svim strankama, kao i Srpskoj naprednoj stranci, doći do toga da oni kvalitetniji budu u situaciji da mogu da odlučivaju. Kada se to desi, onda neće dolaziti do ovakvih problema. Milan Karać nije odlučivao u skladu sa koalicionim dogovorom i u saradnji sa opštinom. Pa, vi ste videli, on je sam, mislim, ja ne bih govorio u njegovo ime, on je sam izrazio nezadovoljstvo. Dakle, njegov je stav da ono što lokalna samouprava je usmeravala kao određena pravila ponašanja i ono što je savjetovala da se uradi, da za njega lično to nije prihvatljivo. I u tom smeru je postojalo sigurno jedna disonantnost tonova između lokalne samouprave i preduzeća u kojem je on rukovodio. Na kraju krajeva, on je sam istakao da bi on uskoro trebao ide u penziju i da je neki trenutak kada bi on, pored svih ovih događanja, trebao da se povuče. I to je na neki način zaključak. To je zvaničan izgovor zbog problema ili nesaglasnosti oko toga kako treba izgleda nova fabrika vode? Pa dobro, znate kako, mislim da odvajamo sada neke, prosto moramo odvojiti neke stvari. Dakle, funkcionisanje javnog komunalnog preduzeća 6. oktobar se ne odnosi samo na fabriku vode. I bez obzira na pitanje fabrike vode koje možemo, da nije sporno, možemo sada da odmah u nastavku možda i malo razmotrimo, da se to nerazumevanje i to neslaganje sa odlukama lokalne samouprave videlo na nekim drugim poljima. Mislite na smanjivanje plate? Ne samo na smanjivanje, na kraju i na smanjivanje plata. Moram da vas podsjetim da smo mi početkom godine jasno stavili do znanja i dali samim preduzećima predlog da oni u svojoj režiji naprave određenu vrstu reformi, racionalizacije i svega onoga što bi trebalo da se učini kako bi opstao sistem. Oni to nisu učinili. Nakon toga smo ih opet opomenuli i stavili smo do znanja da u slučaju da oni to ne urade, a smatramo da oni najbolje znaju kako je stanje u javnom preduzeću, ko radi u tim javnim preduzećima, da se međusobno vrlo dobro poznaju, ko ima koliku platu, ko koliko troši, ko je koliko produktivan i sve ostalo, i da bi najbolje bilo da oni sami naprave jedan plan koji ćemo mi naravno odobriti ili eventualno revidirati. Također smo rekli da u slučaju da se to ne desi, da ćemo mi morati da preuzmemo taj posao u naše ruke i da onda sigurno možda to se neće nekome svideti. Takav scenariju se i dogodio. Dakle, nije se ništa dešavalo po tim pitanjima i na kraju smo bili primorani da donesemo vanrednu meru smanjenja plata od 30%. Za sva javna preduzeća, ne samo za 6. oktobar? Pa za sva javna preduzeća, upravo tako. Tako je bila formulisana odluka? Jeste, da. Ja, upravo to, sva javna preduzeća. I to ste izglasali u julu da se primenjuje od avgusta? Da. I javna preduzeća vas nisu poslušala, ne samo 6. oktobar. Pa mi sad govorimo, evo ja govorim javnom komunalnom preduzeću 6. oktobar, ali nisu... Ali oni tu nisu jedini. Nisu jedini, naravno, ali je u ovom slučaju je drastično nepoštovanje. Dakle, u drugim javnim preduzećima neka su u potpunosti ispoštovala, neka su delimično ispoštovala, ali su veoma blizu onome što smo mi rekli i možemo da kažemo da su tu negde. Naprimjer, opštinska stabilna agencija je na koji način ispoštovala to što ste rekli? Pa upravo kako smo rekli. Dakle, ona je spustila plate sa 30% u potpunosti. Javna direkcija za izgradnju grada je takođe u drugom naletu, ne u tom mesecu, nego u narednom, takođe ispoštovala odluku. Javno preduzeće informativni centar je takođe ispoštovalo odluku. Javno preduzeće autoprevoz je delimično, dakle, tu smo još, jer tu su nijanse u pitanju, ali može se reći da su približno ispoštovali, odnosno da će ispoštovati. Direktor je bio pre nedelju dana kod vas, ovde u stolici gde vi sada sedite, pa je ispričao da tamo malo više kasne sa isplatom plate i da su tek stigli da urade isplatu za avgust. Pa upravo to, da sad ne bih razmatrao pojedinosti, ali vam govorim da je tu negde.
A toplana? Toplana je, ovako, toplana je dala određeni, moram i to da kažem, kada smo doneli odluku o smanjenju plata, mi smo dali određen rok i jasno smo poručili tim preduzećima da imaju pravo žalbe i da u slučaju da te žalbe budu obrazložene i da budu, da kažemo, prihvatljive, da ćemo sigurno mi to razmotriti, da nije sporno da mi je određena naša, neke odluke naše i revidiramo, naravno, u nekom manjem obliku. Upravo to toplana je uradila, napravila jedan, mogu da ga nazovem, jedan mini program kako bi u budućnosti, u tom trenutku, toplana trebala da se ponaša po pitanju smanjenja plata i mi smo to prihvatili. Dakle, oni su smanjili određeni deo plata, imamo sada sledeći korak koji su oni, da kažem, sami predložili kako će da izvrše racionalizaciju i mi smo to prihvatili. Dakle, evo, ako vidite sada u ovom nabrajanju javnih preduzeća, vidite da su svi tu negde. Osim javnog komunalnog preduzeća 6. oktobar, koje je smanjilo platu tek nakon mnogih, moram reći, opomena. Hoćete kažete, bili su neposlušani u izvršavanju vaših odluka? Pa ima i toga, naravno. Ako želite, možemo tako formulisati. Dakle, jednostavno ne žele da prihvate nešto što je odluka na nivou celokupnog grada, pokušavaju da se ponašaju autohtono i mnogi od njih, naročiti rukovodioci, očigledno smatraju da su ta javna preduzeća van sistema. A izgovor, mi nismo budžetski korisnici, jel pije vodu? Popite vi vodu. To je ta voda iz vodovoda. Jesmo li mi sada loši domaćini? To moram da vas pitam. Nikako, ja nisam ni siguran da li je ovo ta voda. Što se tiče ovog navoda da su to javne preduzeće koje nisu na budžetu, mislim da je to... To su oni mnogo puta izgovorili u javnosti. Pa oni to mogu tako u javnosti da pričaju možda nekim ljudima koji nedovoljno poznaju sistem i koji se ne razumeju u finansiranju, uopšte u javne finansije, lokalne samouprave, ali to ne stoji tako i to neće moći da prođe. Dakle, ta javna preduzeća su preduzeća koja je osnovala opština, mi smo im dali mogućnost da oni rade, imaju monopol rada, dobili su i imaju zadatak da obezbede uslugu, kvalitetnu uslugu, naravno, građanima. Je li to kvalitetna usluga? Građanima, pa vi ćete proceniti sami. Pa upravo ste progutali gutlje i vode iz kikinskog vodovoda. Pa mislim da svi znamo... Za koju Zavod za javno zdravlje piše da je 100% neispravna? Pa mislim da je potpuno nesporno i da posebno ne moramo analizirati. Ali ipak se cena upravo te vode povećava svake godine u skladu sa rastom cena na malo i onim ostalim obrazloženjem koji pripada sektoru komunalnih usluga. Pa evo, ja bih zaključio samo da smo svi, ja mislim da se svi slažemo da ovo nije usluga koju mi očekujemo i koja treba da bude za jedan grad kakav je Kikinda i za jedan nivo kakav je Kikinda nekad imala, u krajnjoj liniji kakav ima sada. Tako da... nadovezao bih se samo na ovu priču budžetskih korisnika, van budžetskih korisnika i tako dalje. Dakle, ta preduzeća ostvaruju određene prihode. Čak šta više, ta preduzeća su, konkretno i ovo preduzeće je bilo, bilo je gubitnik, jel tako? U prvoj polovini godine iskazalo gubitak. Iako su se kitili nekim dobitkom, pa čak i da je bude dobitno, to za nas ne znači ništa, jer svaki dobitak je relativan. Dobitak može da bude 1 dinar, može da bude i 5 dinara, a može da bude i 50 miliona. Dakle, svako poslovanje preduzeća, posebno i ako je pozitivno, ne znači da je i zadovoljavajuće. Konkretno ovo preduzeće, kao i sva druga preduzeće, morati da budu pozitivna i sve ono što oni zarade morat će da vrate onima kojima su im dali mogućnost da tako nešto zarade. A to znači budžetu, to znači građanima Kikinde i na osnovu koga ćemo mi moći dalje da vršimo investicije i sve ono što građani od nas očekuju. Tako da ta teza apsolutno ne stoji i mislim da oni koji su započeli sa tom tezom i kao oni koji su nakon toga krenuli da ponavljaju, to je isto vreme da polako počnu da oko toga da tu priču zaustave, jer
na neki način samo se brukaju i nije korektno u krajnjoj liniji. Fabrika vode, da li je to prioritet opštinske vlasti? Jeste. Moram da kažem da jeste jedan od prioriteta. Nesporno je da ono što... To nije bilo obećanje u kampanji u kojoj ste i vi učestvovali, a koja je bila kampanja za parlamentarne izbore u martu ove godine. Pa dobro, da vam kažem, što se tiče kampanje, to je bila 2012. godina, dakle u trenutku kada smo s onim sa čim smo raspolagali, tako smo i formirali našu kampanju. Naravno da vi kada uđete u sistem i kada vidite kako je stanje sistema, da onda menjate određene ciljeve, tako smo i mi od samog starta određene stvari promenuli i utvrdili smo neke nove prioritete. Fabrika vode jeste jedan od prioriteta, ne mogu reći da je pod broj jedan, ali jeste jedan od prioriteta i mi ćemo se truditi da ovaj problem rešimo u neko razumno vreme. S jedne strane ne možemo trčati, jer ako budemo napravili, trudit ćemo se da ne pravimo greške, ali s druge strane ne možemo ni preterano dugo čekati. Trenutno smo, kao što znate, u programu sa KfW bankom i to se radi o finansiranju same fabrike vode. Govorite o kreditu Nemačke banke? O kreditu Nemačke banke. Kao što znate, taj sporazum je potpisan pre nekih 2 godine, možda i nešto više. Ta priča inače je započeta još pre više od par, govorim pa 3, 4, 5 godina. Do sada nismo puno toga odmakli. I ono što sam ja u nekom početku i nakon toga izneo jeste da postoje određene nelogičnosti i postoje određeni problemi za koje mi ne vidimo neko realno objašnjenje. Kao na primjer? Naravno, samo bih želeo još da dodam da to nije bio razlog da mi raskinemo ovaj sporazum i nikada nećemo biti destruktivni u tom smislu. Dakle, dok god se ne uverimo zvanično i dok na neki način svi zajedno se ne uverimo, ne samo mi koji vodimo grad, nego i oni koji posmatraju sve ovo, da određeni posao nije interes ili da jeste interes Kikinde, mi nećemo, da kažem, povlačiti drastične poteze. Šta vam je čudno u tom projektu? Ono što jeste čudno, neobično ili kako god da to nazovemo, jeste da smo mi potpisali sporazum bez da znamo kakvi su uslovi tog sporazuma. Dakle, mi imamo jednu okvirnu finansijsku ponudu, mislim da se to u javnosti već nekoliko puta iznosilo, govorimo da je procena da će iznositi, da bi takozvana fabrika vode ukupno iznosu iznosila oko 6 miliona eura, da od toga 1,8 miliona eura se daje gratis, da se zadužujemo za 4,2 miliona eura, da ima određeni grace period, da to treba određeni nivo godine i tako dalje i tako dalje. Ono što jeste u samom startu čudno jeste da mi nemamo niti studiju izvodljivosti, niti bilo koji relevantan dokument koji kaže da će ta fabrika koštati konkretno 6 miliona eura. A šta ćemo sa pilot postrojenjima koji su rađeni u 6. oktobru? Profesor Božo Dalmac je tu dolazio 2 decenije, čini mi se. Pa to je još jedan problem. Ono što smo mi razgovarali kada smo pričali i sa KfW-om i sa našim ministarstvom i sa svima onima koji su u ovom programu, mi smo tražili mogućnost da vidimo u stvari ko određuje sve ove uslove. I onda saznajemo... Ko pravi projekciju za sumu? Apsolutno, ne samo za sumu. Ko sve to određuje? Znate, vi imate, mora neko da odredi koja će tehnologija biti, na osnovu te tehnologije se određuje visina investicije, na osnovu toga se određuje kredit i sve ostalo, tako dalje i tako dalje. I kada smo krenuli s ovim pitanjima, mi smo naišli na jako malo odgovora. Odnosno, došli smo do toga da bi takozvanu fabriku vode gradili domaći stručnjaci, ako tako mogu da kažem. Konkretno, vi ste spomenuli profesora Božu Dalmaciju, koji je dobio pravo, odnosno koji je unajmljen od strane zvaničnog konsultanta da sprovede projekat fabrike vode. Ako tako mogu da uprošteno da kažem. Dakle, on je doneo i svoje pilot postrojenje. Na osnovu tog pilot postrojenja će se uraditi studija izvodivosti i na osnovu te studije koju će, kažem opet, profesor Dalmacija dati kao zaključak,
će se odrediti koliko to košta i kako će se to raditi, graditi i sve ostalo. I to možda bi mogli da, ako tako kažem, progutamo. I mi smo tražili u tom svetu da opština Kikinda kao neko ko će plaćati ovaj kredit i ko plaća izgradnju celokupnu, izvrši jednu vrstu analize, odnosno kontrole celog ovog posla. Dakle, mi smo bili spremni da unajmimo nezavisne stručnjake, da li to bili iz inostranstva ili domaće, bilo bi dobro, poželjno bi bilo da budu stručnjaci iz velikih sistema, iz inostranstva koji nemaju posebne interese i koji bi jasno, koji bi izvršili celokupnu reviziju i koji bi nadgledali ovaj posao. Međutim, mi smo dobili odgovor da mi to ne možemo da radimo. Kako dakle, ne možete? Ko vam je to rekao? Ovaj program koji je zamišljen ovako kako je zamišljen i oni nosioci tog programa, dakle konsultanti koji rade na ovom programu, koji su dobili ekskluzivno pravo da sprovedu ovaj program, su nam jasno stavili do znanja da mi to ne možemo. Dakle, ponuda je uzmite ili ostavite. Mi radimo kako mi želimo da radimo, vi ćete da platite i tu je tačka. Mislim da za svakog od nas nije posebno prijatno ako plaćate nešto i ako nemate mogućnost kontrole toga što plaćate. I to je nešto što jeste problematično. I pored svega toga što sam vam pobrojao, mi nismo prekinuli ovaj program, dakle mi smo ga nastavili i mi ćemo pomno pratiti dalje kretanje ovog programa i naravno da ćemo to javno... Kažete, dakle, fabrika vode bi trebalo da bude građena po modelu bez javnog poziva, prijavljivanja, iznošenja najpovoljnijih ponuda, najkvalitetnijih rešenja, bez javne rasprave... Pa možda pre ovog što ste poslednje rekli. Dakle, fabrika vode bi po tom modelu imala bi naravno da bi morao da se provede javni konkurs ili tender kako god hoćete. Međutim, vi ćete imati uslove tog konkursa u skladu sa onim što bude utvrdila studija izvodljivosti i ono što bude, da kažemo, zaključak celokupnog ovog posla, pa samim tim i ovog pilot postrojenja koje se trenutno nalazi. Naravno da imamo i sumnje i prema tome, jer kao što znate, uzmite samo Zrenjanin koji ima slične probleme i veće probleme od Kikinde, u kome ja mislim da je u poslednjih 20 godina, mislim da je više od 20 pilot postrojenja bilo postavljeno i da na kraju ništa se nije uradilo. Isto tako i u Kikindi smo imali određena pilot postrojenja i na kraju smo došli do toga da ništa nismo uradili. Sada smo na neki način opet nastavili tu neku tradiciju i to nam ovako u spoljnjem izgledu ne daje preterano sigurnosti da ćemo mi imati najkvalitetnije rešenje i da ćemo imati jedno čisto rešenje i jedno transparentno u krajnjoj liniji rešenje. I s te strane naravno da izražavamo određenu sumnju. Naravno da postoje informacije koje možda nisu za javnost, a koje to stice okolnosti, pa ja uvek nešto dobijem i na takvoj sam možda i poziciji, da se stvari određene sumnje na celokupan ovaj program. Mogli ste da vidite da i određeni pojedinci u samoj skupštini opštine i u javnosti ovo pitanje stavljaju kao prioritet i trude se da ne dovedu u pitanje trenutno ovaj program. Takođe to donosi određene sumnje i mi ćemo naravno u skladu sa onim što radimo nastaviti da pratimo celokupan ovaj postupak, kažem, i da na kraju krajeva svi zajedno, dakle i oni, mi koji činimo vlast, pa i oni koji činimo opoziciju, slobodno sednemo i da iznesemo šta je to i kakvi su to uslovi i da onda svi zajedno odlučimo da li ćemo ići u ovaj program ili ćemo možda tražiti neka druga rešenja. Kad je vremenski to realno za očekivati da će se desiti? Pa, realno može se reći da će to biti ubrzo. Dakle, mi ćemo sada već dobijati određene iz ovog programa određene instrukcije šta bi trebali da radimo. Mi ćemo sve te instrukcije što budemo dobijali se truditi da ispoštujemo, naravno, ako su interes građana Kikinde. I paralelno sa tim ćemo sačekati da dobijemo i konačnu neku okvirnu ponudu da mi jednom saznamo gde smo mi to ušli, kuda vodi taj put i kada mi možemo okvirno da očekujemo rešenje na ovaj način. Moram da istaknem da ako bude sve idealno,
Dakle, da sve ovo protekne ona u svetlu potpunog prihvatljivog rešenja, da mi sa ovakvim uslovima ne možemo očekivati fabriku vode u naredne 3 godine. Dakle, još jedna mana jeste što je ovo malo dugotrajan proces i u krajnjoj liniji neizvestan. Jer i nakon studije i nakon svega, pošto se radi o nekoliko gradova iz Srbije, sami nosioci programa i projekta će se odrediti gde će to, u kojim gradovima da ide. Dakle, neće biti sredstava za sve gradove, već za one gradove za koje oni smatraju da bi trebalo da bude. Tako da postoji mogućnost da, ako to i mi... To znači vi trebujete ubedljivi, što niste? Jer i sami izražavate sumnju da li vi želite... Ne radi se o tome. Ne radi se o tome kako se lokalna... Odmah da vam kažemo, mi smo izrazili sumnju, ali smo mi profesionalno rekli naše sumnje, ali smo dali podršku ovom programu. Dakle, mi s te strane nismo, da kažemo, srušili ovaj program, raskinuli u tom smislu, tako da ovde se radi samo o tome da će to biti procena, njihova procena, gde je potrebno i da li je moguće rešavati problem na način kako su oni to tako zamislili. Ništa više osim toga. Dakle, nema veze da li neka lokalna samouprava preterano sarađuje, preterano želi da učini to tako kako je navedeno ili neko je izražava sumnju, već jednostavno će se oni odrediti po određenim njihovim pravilima, dakle imaju određene prioritete, vidjet će gde je to najpotrebnije i vidjet će na osnovu svih studija gde će ići. Tako da oko toga, ajde kažemo, nema problema u tom. Odnosno, gde će ponuđena metodologija dati najbolji efekat? Pa, ajde tako da kažemo. Možete tako, eto tako ćemo zaključiti. Suština je da oni mogu da iduće godine kada se završi studija i kada dođe do, da kažemo, finiširanja tog dela programa, kažu da Kikinda, što se njih tiče, nije interesantna da ulazi u dalji program. Što znači da smo mi prethodnih 3-4 godine izgubili. Samo to želim da vam kažem, jer mi nemamo ništa... A da li se u ovom trenutku bilo šta radi? Radi se, pilot projekat je tu, znate. Pilot projekat je instaliran u javnom komunalnom preduzeću 6. oktobra. I koliko taj pilot projekat treba da se prati? Pa neki godinu dana. Znači, merenja, istraživanja teku i dok nas zove pričamo. Upravo tako. I vi ćete rezultate toga dobiti u jednom trenutku na svome stolu? Pa mi ćemo dobiti, ali mi tu ne možemo, ja opet vam kažem, to je studija koja... Vi ste skeptični da li se primenjuje najbolji model od ponuđenja? Skeptični smo, u svakom slučaju imamo pravo da sumnjamo. Ja sam sad izneo koje su činjenice. I ja mislim da, kada vam ovo sve iznesem, da imamo pravo na sumnju. I u krajnjoj liniji ove razgovore koje smo vodili, kada smo bili svi zajedno na okupu, konstatovano je da to jeste problem i da to jeste nešto što su mane ovog programa. Da li će vama recimo prvi doći dr. Miroslav Kukučka i reći zašto vi radite pilot projekat i naginjete ka rešenju Bože Dalmacije, a ne mom koji sam Kikinđanin? Pa će vam sutra doći neki treći stranac i reći ne, što vi uzimate vaše lokalce kada imate ovo što je oprobano u toj zemlji? Pa to smo već imali, sve ovo što vi sad napominjete. I dr. Kukučku i ostale kompanije koje takođe izdržavaju sumnju i kažu zbog čega mi ekskluzivno dajemo pravo jednom čoveku da ima, da kažemo, pravo odlučivanja kako će izgledati buduća fabrika vode. Eto, to jeste kritika ostalih, ali mi tu ne možemo ništa. Mi smo nešto potpisali, moramo da poštujemo to što smo potpisali, u programu smo i taj program ćemo pratiti do trenutka kada budemo dobili, da kažemo, veći broj informacija, konačne informacije, i onda ćemo sjesti svi zajedno i donećemo odluku da li mi želimo da idemo u, da kažemo, realizaciju dalju ili želimo to da prekinemo. Tako da će taj trenutak uskoro morati da dođe. Kako bismo na neki način i prekinuli celokupnu priču, a moram reći na neki način i agoniju. Jer ako pričamo o fabrici vode 10 ili 20 godina, ja lično nemam nameru da sledeći 10 godina pričam o tome, tako da morat ćemo da sednemo i da svi zajedno razrešimo taj problem, na koji put želimo da idemo i da idemo i da jednog dana i više da to završimo, taj problem. Ne samo taj, nego i sve ostale probleme. Jer mi ne živimo samo od te vode, nego i od ostalih problema, tako da nemamo puno vremena, svi smo istrpljeni, ovaj grad je već dugi niz godina u veoma lošem stanju, dugi niz godina se pričaju razne priče, a konkretno u prirodi nemamo ništa. U tom smislu, Vesna Miladinov, po čemu nije kontinuitet u odnosu na prethodni način rukovođenja preduzećem, imajući u vidu da je do sad bila desna ruka upravo osobe koju ste smenili?
Pa, znate šta, ne bih mogao da komentarišem pojedinačna kadrovska rešenja. Iako ste ga izglasali. Jesmo. Ono što jeste suštinski jeste da, kao što znate, mi smo pokrenuli, odnosno da smo već i doneli odluku o formiranju novog javnog preduzeća, koje bi takođe trebalo da preuzme, odnosno da se bavi ovim delatnostima kojima se bavi i samo javno komunalno preduzeće 6. oktobar. Kako to mislite, da se dva preduzeća bave istim? Sad ću vam objasniti. Tako da i ovo kadrovsko rešenje jeste, možda ga možemo i tumačiti, nastavak postojećeg, ali mi ćemo dati šansu svakome i vidjet ćemo da li će to biti nastavak ili neće biti nastavak. Dakle, taj neko, konkretno i današnji direktor i sutrašnji možda, će morati da dokažu da li će slediti politiku koja se vodila prethodnih, ne znam, 10, 20 ili 30 godina, ili žele da tu politiku podrede budućnosti. Što se tiče vašeg drugog pitanja, dakle, novo javno preduzeće je i formirano iz razloga da bi se promenio sistem, da bi se izvršila reforma sistema, posebno sistema funkcionisanja javnih preduzeća. Ono će početi lagano da živi, dakle, mi smo evo dali početni život. Sada je potrebno da se i razradi celokupna ideja. Suštinski ono će preuzimati deo po deo delatnosti koje su trenutno javna preduzeća vršila i naravno na drugačijim principima, drugačijim osnovama rada, i ono će u budućnosti biti, nadam se, nosilac kvalitetnijeg rada, efikasnijeg rada i nosilac razvoja ovog rada. Suštinski, sve ono što je kvalitetno iz postojećih javnih preduzeća, ovo javno preduzeće će, ako tako mogu da kažem, preuzeti, unaprediti i... Tu mislite na delatnosti ili na ljude? Pa, mislim na delatnosti, prevashodno govorim sad o delatnostima, a naravno da delatnost čine i određeni ljudi. Dakle, nemoguće je zamisliti javno preduzeće u kojem... Dakle, mi u ovom trenutku imamo još jedno novo javno preduzeće i to budžetski gledano meni se izgleda kao nova budžetska stavka u 2015. Vi ni jedno preduzeće ne gasite, sva uredno funkcionišu i dodajete nove troškove na rashodovnoj strani. Pa nije tako, nije tako, zato što kada imate istu delatnost, vi imate jednu vrstu troškova. Jedan je, da kažemo, obim troškova. A vama se broj izvršilaca za početak uveća? Neće se uvećati, ne znam ko je rekao da će se uvećati, neće se uvećati. Evo, već imate novo formirano javno preduzeće, samim tim imate i novo postavljenu direktorku. Pa, to je, pričamo o jednom izvršilacu. Dakle, u masi tih sutra sestava. Će Dijana Jakšić-Kiurski doći kod vas i reći: ja ne mogu ovo sama, molim vas, imenujte mi pomoćnika, zamjenika, sekretaricu, redom, 1, 2, 3, 4, tim od 10 ljudi, 20, 30, za godinu dana ne znam koliko će poraste. Pa, naravno, neće biti tako kao što ste možda i nabrojali, jer suština jeste da mi više nemamo, ne znam, 3, 4, 5, 6, 7 direktora, isto toliko zamjenika, isto toliko pomoćnika. Ali ne možete da razrešite ni jednog direktora, niti da ga smenite, vi pravno morate da ih držite sve dok vam pravno postoji javno preduzeće kao tako. Slušajte, ajde da ne ulazimo sad u forme, ajde pričamo o suštinama. Dakle, pa suština je da njih imate paralelno sa novom direktorkom, dakle još jednu platu. Samo sekund, vi ste malo pre rekli da ćete morati, nova direktorka će morati da ima određene rukovodioce i da kažemo da preuzima delatnosti. Kako bude preuzimala delatnost iz postojećih preduzeća, tako će preuzimati i te ljude iz postojećih preduzeća. Tako da će broj ljudi koji se finansiraju od strane javnih preduzeća biti u potpunosti isti. I to će biti, naravno, do određenog trenutka, kada ćemo videti šta ćemo raditi sa postojećim preduzećima, i nakon toga ćete videti veliku razliku. Dakle, imat ćete jedno preduzeće, nećete imati pet ili šest preduzeća, kao što možda sada u ovom trenutku govorimo, imat ćemo jednu trenutku, ali naravno da će taj trenutak trajati veoma kratko. To novo javno preduzeće će morati da bude racionalnije i naravno da je cilj da bude efikasnije. Kada sam rekao racionalnije, to je ovo što smo malo pre sad i dakle, pomenuli. Dakle, vi teštaka centralizacija, ako vas dobro shvatam. Apsolutno i centralizacije. Pa, možemo i tako da nazovemo. Mi težimo ka
racionalizaciji, mi težimo ka boljoj kontroli poslovanja, mi težimo ka kvalitetnijem radu i to je nešto čemu mi težimo. I šta će biti prvi posao koji će ti dati Dijani Jakšić-Kiurski? Šta ona recimo radi sutra? Ona sada ima zadatak da oformi to preduzeće, dakle ona još nije... Šta to fizički znači? To znači... Praktično. Došla žena na posao i šta je sad njen posao? Ne može ona još da dođe na posao jer ona nije dobila, to preduzeće još nije stvoreno. Dakle, ona mora da ode u Agenciju za privredne registre, da registruje to preduzeće. Pa to se radi za 7 dana. Pošaljete papirologiju i dobijete poštom nazad. Vi me pitate... Ne mora da ide fizički u APR uopšte. Pa mora će da ode. Vi me pitate šta ona radi, ja vam kažem. Pa zakon to ne zahteva. Pa dobro, ja vam kažem da će morati. Registracija firme danas ide vrlo jednostavno. Sve je to lepo, ali ja vam kažem da ona će morati da ode. Dobro, jedan dan je potrošila, otišla u APR. Šta radi preko sutra? Ne može ona to ni sutra da uradi, dakle mora da pripremi dokumentacije, mora akte da pripremi sve ostalo. Dakle, potrebno je bar jedno... Osnivački akt ste usvojili na sednici. Pa dobro, ali imate unutrašnje akte, imate statute, imate, nemojte da ne ulazimo u formu. Sistematizaciju radnih mjesta žena ne može da ima ako još nema... Tako je, eto vidite. Prema tome, šta onda radi, ne razumem. Pa mora da, mora, statut mora da napravi, eto, na primjer, mora to da uradi. Dakle, postoje određene akte... To vam je dva sata posla. To je možda za vas dva sata posla, to uopšte nije tako lako, posebno što se tiče preduzeća koje treba da bude nosilac onoga što je radilo prethodnih 5 preduzeća konkretno. Kojih 5, jel možete da ih nabrojite? Da, radi se o pomenjenom javnom komunalnom preduzeću 6. oktobar, imamo Direkciju za izgradnju grada, imamo javnu stambenu agenciju, imamo poljoprivrednu agenciju i imamo javno preduzeće Gradsko zelenilo i pijace. Dakle, radi se o tih pre u ovom trenutnom obimu ovih 5 javnih preduzeća i zadatak će biti da se pripremi, da kažemo, celokupan način... Agencija za poljoprivredu i malu privredu? Da. Nije registrovana kao javno preduzeće? Pa nema veze. Ona je deo... Agencija je ona. Ne, ona je agencija. To vam je agencija, registrovana kao agencija. Isto kao što vam je javno preduzeće stambena agencija. Ona je opštinska stambena agencija. Dobro, ona je opštinska stambena agencija, ali zove se kao agencija, ali je registrovana kao javno preduzeće, ovde je u pitanju agencija. Prosto nešto što se finansira od strane budžeta. Kao što znate, imali smo još 2 agencije. Ali Agencija za poljoprivredu nije registrovana kao javno preduzeće. Pa nema veze što nije, kako sad to veze ima? Opštinska stambena agencija ima prefiks JP, pa je u nazivu reč agencija. Tako je. A Agencija za poljoprivredu nema prefiks JP, nije tako registrovana, nego kao DO. U pravu ste, da, da. Sve ste u pravu. Zahvaljujem. Sve ste u pravu. Ja opet kažem, da ne ulazimo sad i da ne... Dakle, 4 javna preduzeća i jedna agencija treba tokom 2005. da pređu u nadležnost novog javnog preduzeća. Tako je. Kojim redosledom? Kojim ste vi nabrajali ili postoje neki drugi spisak prioriteta? Ne. Pa upravo je to ovo kada ste pitali šta je to posao Dijane Jakšić, nove direktorice, to je taj kompleksan proces koji treba da utvrdi kojim će dinamikom, koji delovi, odnosno koje delatnosti će prelaziti u novo javno preduzeće. Dakle, to je jedan složen posao, moram da vam kažem, veoma složen proces. Negde to bi moglo da potraje i po godinu, pa možda i više dana. Naravno da ćemo se mi truditi i da to neće toliko trajati i to je nešto što će biti, da kažemo, prioritet budućeg menadžmenta. Također bih želeo samo još da, ako želite i to da pojasnim, pošto ste pomenuli i direktoricu, pa da budemo i tu potpuno jasni, ja sam i u javnosti kada sam i dao predlog za ovo mesto vršioca dužnosti rekao da ćemo mi u budućnosti pokušati da nađemo i novo rešenje. Dakle, vršilac dužnosti ima određen zadatak koji mu je dat, a da ćemo potruditi se ako uspemo da pronađemo jedno novo kadrovsko rešenje. Dakle, vi ste toj ženi saopštili, vi ste kod nas u stvari prelazno rešenje. Mi vas zovemo na vrlo kratak period. Ne, mi smo toj ženi saopštili da ona ima određene zadatke koji su njene nadležnosti i koje ona treba da obavi, a da ćemo videti zadalje u zavisnosti... Da li se zahvalite na saradnji? Naravno. Šta je to problem? Pa šta je sad u njoj motiv da se trudi ako ćete da ispratite? Pa motiv je sigurno da za jednog mladog čoveka koji želi da napreduje, da širi svoje znanje i koji želi da na neki način i praktično primenje ono što zna, jeste da učestvuje u jednom ovakvom projektu. Radi se o nečemu sasvim novome, nečemu što je potrebno sigurno dosta znanja i iskustva,
A ona ima znanje i iskustvo koje je potrebno? Pa ima sigurno u određenom delu. U onome delu u kojem eventualno ne bude imala, zato smo i dali predlog i dogovarali se da pronađemo ličnost koja bi mogla određene delove u kojima ona ne može da možda odgovori u potpunosti zadatku, da pronađemo rješenje koje bi se to na neki način nadomestilo taj deo problema, ali bi ona u svakom slučaju bila uključena, kao što je i do sada bila uključena u realizaciju ovog projekta, odnosno u izgradnju ovog preduzeća. Ko sad vodi lokalnu poresku administraciju? Pa upravo Dijana Jakšić. Ona je bila sekretarka dok nije imenovana za VD direktora novog javnog preduzeća. Upravo tako. Ali vi nikoga niste odredili da rukovodi? Ne, jer će se ona obratiti agenciji, pa ćemo sačekati da dobijemo odgovor agencije, pa ćemo vidjeti. Vi biste da ona bude na dvema funkcijama, to vam je zapisno. Ne bismo još ništa, mi ćemo da vidimo. Kako kažete obratila se agencije? Dakle, zatražila je da bude na obema? Pa da, naravno mora, to je njena dužnost. Ona će se obratiti kao što njena dužnost zakonu nalaže da mora da prijavi. Ona će to prijaviti i dobit će odgovor da li može da bude ili ne može. Kada dobije odgovor, mi ćemo da odlučimo šta ćemo dalje. Branko Bjelajec. Sve se slažem sa vama, ali mislim da su ovo stvarno pojedinosti o kojima bi možda morali da raspravljamo u nekom daljem razgovoru. Mislim da postoje mnogo važnije stvari, a to je sam razvoj preduzeća i sama ideja celokupnog preduzeća. Ove forme ne sporim da i daću uvek odgovor. Dakle, vi ste zamislili kako treba da izgleda novo javno preduzeće, ali u glavi niste imali ideju koja je ličnost koja to može da izvede? Da. Ili je to u startu bila ideja da bude Branko pre nego što on rekao izvinjavam se, ja ipak... Ne, moram da vam kažem da nisam imao, eto odmah ću vam reći. Dakle, postala ideja o načinu reorganizacije, načinu kako će izgledati buduće javno preduzeće i šta bi trebalo uraditi, ali nismo imali na pameti nijednu ličnost. A kako ste onda došli do gospodina Bjelajca? Kada smo doneli odluku da idemo na ovaj model, dakle, da idemo na osnivanje javnog preduzeća i preuzimanje delatnosti, onda se kao sledeće pitanje postavilo ko bi mogao da vodi ovako jedno preduzeće. Postavili smo neke osnovne uslove. Dakle, smatrali smo da je to potrebno da bude osoba, naravno, koja ima određenu stručnu spremu, visoku stručnu spremu, koja ima sigurno i zasigurno određeno znanje, određeno iskustvo. Prioritet bi bio da dolazi iz većeg sistema, da naravno i da moralno bude u skladu sa onim što bi to javno preduzeće trebalo da radi i sa onim sredstvima sa kojima bi to buduće preduzeće trebalo da raspolaže. I jedan od možda manjih uslova, ali jeste od uslova da to bude lice koje bi bilo maksimalno objektivno, na koje ne bi moglo da se utiče znajući koliko je naš grad mali i koliko se svi dobro, vrlo dobro poznajemo, kako bi se izbjeglo vezarenje, takozvano vezarenje po pitanju ulaska u to preduzeće i svega onog što bi se radilo. I onda se nametnula neka ideja da to bude neka ličnost koja bi došla iz nekog drugog grada, konkretno iz nekog većeg grada. Dakle, bez partijskih obaveza i bez emotivnog odnosa prema pojedinim kadrovima. Upravo tako, upravo tako. Dakle, vidite sada kada sam nabrao... Iako on jeste kadar SNS. Samo sekundu. Pa ja ne znam kako vi kažete kadar SNS ili bilo, čudi me kada... Je li čovjek član SNS? Samo sekund. Čudi me kada pogledam i kada neki novinari naznače ime nekog direktora javnog preduzeća i onda u zagradi stave, na primjer, SNS ili ne znam, DS, bilo koja stranka. A to lice konkretno ne dolazi, nije član, na primjer, ni jedne stranke. Dakle, mi sami pokušavamo nekada da kažemo, uturamo nekoga u neke političke stranke. Političke stranke preko parlamenta, dakle, na jednoj zakonskoj osnovi predlažu određena kadrovska rešenja. Ta kadrovska rešenja mogu da budu iz redova svoje ili određene političke partije ili ne moraju da budu. I mislim da bi bilo korektno da se uvek to naznači. Dakle, ako jeste neko član, ne treba sigurno da se sramoti. Pa ja vas pitam, da li jeste ili nije? Pa ja sam samo želeo da vam dam jedan uvod. Konkretno, gospodin Bjelajec nikakve veze nema sa Srpskom naprednom strankom, čak šta više ima i problema sa našom strankom. Pa
Pa ne mogu da verujem da biste hteli da vam rešenje bude neko ko je imao problema. Onda bi to znao kako će da vam teče glat komunikacija ako je imao problema. Evo ja vam kažem... Ne zvuči logično, niste me ubedili. Evo, probajte ponovno. Morat ćete da se raspitate malo više. Konkretno, gospodin Bjelajec je bio direktor javnog preduzeća u Novom Sadu u periodu 2008. do 2012. godine. Njega je na predlog Lige socijaldemokrata Vojvodine izabrala skupština koju je predvodila Demokratska stranka. On je bio pod, da tako kažem, vlašću Demokratske stranke i njima je odgovarao i na neki način je radio poslove onako kako je ta stranka smatrala treba da se radi. Dakle, ponavljam još jednom. Gde su tu problemi sa SNS-om? Problemi su u tome zato što je, pa ne bih morao sada da vam sve obrazložem, ali ajde ako ste želiti tu informaciju, konkretno naša stranka je pravila i određene peticije protiv ovog javnog preduzeća kojim je on rukovodio i na neki način se borila protiv tog javnog preduzeća u kojem je on bio direktor. Dakle, ne da, još jednom ponavljam, ne da nema nikakve veze sa našom strankom, nego čak šta više dolazi iz redova koji nisu ni malo bliski našoj stranci. I mislim da tu... Ali pogledajte kikijski parlament, koliko je tu bilo odbornika koji nisu bili ni malo bliski vašoj stranci, pa su na poslednjem zasedanju postali naglo bliske. Samo da vam kažem, to sve sada, to je sada, vi svaku ideju možete da izvrnete i mi možemo svaku stvar da preokrenemo. Ovo jesu činjenice. Dakle, kada bilo koja druga stranka i bilo ko drugi ovako nešto uradi, ja ću onda možda početi da sumnjam, pa ću početi da pričam kao vi. U svakom slučaju, ovo je nešto što je novo. Time smo dokazali da nemamo nikakve, jednostavno, što je čovjek nerobujemo. Čovjek je odustao, pa rekao sam, mislim da to u javnosti je bilo naznačeno, da su počele veoma, veoma negativne i negativni komentari i uopšte negativno... Gde su ti komentari objavljeni? Kod nas nisu, pa vas pitan gde jesu. Mi možda ne znate. Evo, ja vam kažem da su konkretno odbornici su dobili određena pisma. Počelo je da se, kažemo, u tom nekom svetu u kome se i kreće gospodin Bjelajec, takođe govori negativno i eto, prosto ne želim sad da sve neke detalje da objašnjavam, ali puno nekog negativnog naboja. Možda to nije toliko puno, ali jeste dovoljno toliko da neko ko ima određeni nivo, ko ima određeni način razmišljenja i ciljeve, da jednostavno ne vidi mogućnost saradnje na taj način. A kako su ovi odbornici koji do sada nikada nisu sarađivali sa vama odjedanput počeli da vas podržavaju na poslednjem zasedanju? Pa, znate šta, to je politika. To vam je politika i to je potpuno odvojeno od ovog što sada pričam. Ovo su profesionalne ljudi koji se bave određenim profesijama, koji se prosto bave izvršnom vlašću. Što se tiče parlamenta, mislim da to nije prvi put da odbornici i da političke stranke menjaju svoje partnere i na taj način ostvaruju određene ciljeve. Tako da i u ovom slučaju, kao što vidite, određene stranke koje su izgubile poverenje unutar samih svojih odbora su se pocepali na neki način, podelili i sada ti fragmenti tih stranaka traže na neki način i neku novu politiku i nov način upravljanja, podrške i svega ostalog. Građani će pitati, a šta su oni dobili za to? Ko je tu sad još koga udomio, zaposlio, članove porodice, prijatelje, rođake, znate šta, pa su odlučili da vam daju podršku? Nešto su dobili za uzvrt, će da pitaju. Dobro, naravno da se sumnja. Poučeni prethodnim iskustvima. Jeste, naravno da sumnja, ali moram da vam kažem da mi ne zavisimo od, da kažemo, od pojedinačnih odbornika. Dakle, mi imamo jednu koaliciju, imamo jednu dobru saradnju sa određenim opozicionim strankama, imamo i rejting građana. Ko sada čini koaliciju na vlasti? Kako biste vi to definisali? Mislim da je to sada definitivno počinje da postaje komplikovano pitanje. Ono što jeste važeće da Srpska napredna stranka sa Socijalističkom partijom Srbije i Savezom vojvođanskih Mađara i Demokratskom strankom Srbije čini većinu. To je nešto što je i dalje... I na sledećem zasedanju to neće biti sporno. SPS će podržavati to što SNS traži. Ja ne mogu da gledam u pasulj, da vam kažem, nadam se da će da ostane taj način odlučivanja, ali naravno da
neću nikoga... Pazite, ko je gledao poslednju sednicu, evo, i pogledat ćemo samo onaj odlomak, recimo, gde su Ilija Vojinović, Demokratska stranka, Miroslav Grujić, LSV, Dragan Stojanović, DS, Stevan Grbić, SPS, svi su bili i govorili protiv osnivanja novog javnog preduzeća. Da, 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 slažem se sa vama. To su protivnici bili, dobro, po tom pitanju su se oni složili. Neki drugi se nisu po tome složili i mislim da je većina, jasna većina odredila šta je to što je odluka i šta je to što većina misli. I mislim da je to najvažnije. Dakle, vi se ne brinete u vezi sa opstankom, saradnje sa SPS-om ili vam to nije važno? Pa pre bih rekao ovo drugo. Dakle, niti se brinem, niti mi je posebno važno. Ono što smo mi odredili kao ciljeve, to mi je najvažnije. Dakle, želim da nešto uradim u ovom gradu, ne želim da nam prođe vreme tako da bi prošlo, kao što to možda neko radio, i to je ono što mi je najvažnije. U tom cilju sam tražio pomoć, tražio sam podršku od strane parlamenta. Oni koji smatraju i koji žele da pomognu svemu ovome su dobrodošli, oni koji nemaju tako mišljenje, morat ćemo da se zahvalimo i da na neki način suprotstavimo ideje, pa možda jednog dana oni preuzmu vlast i preuzmu nešto što mi trenutno radimo. U svakom slučaju, dok mi budemo vodili opštinu, radit će se po pravilima koje mi određujemo i naravno ko oni koji žele da se priključe. Da li vi određujete kada će neko javno preduzeće da primi nekoga u radni odnos u 2014. Ne, ne, nismo to ni do sada radili. Vi nemate ni saznanja, niti utičete na to da li se u nekom javnom preduzeću otvorilo novo radno mesto. Pa ne, znate šta, ne želimo da se bavimo, da kažemo tako, nekim pojedinačnim pitanjima. Kada direktor autoprevoza dođe pa nabroji ko su novozaposleni, on se tu nije konsultovao sa vama, niti je tu partija uticala na to koji odbornici će dobiti posao. Slušajte, verovatno da to morate da pitate direktora javnog preduzeća. Dakle, ono što mene zanima jeste kako rade ti direktori. Mogu oni da zapošljavaju koliko god to žele? I komunalno je moglo da zapošljava nečiju decu od ostalih funkcionera? Kažem vam, mi smo tu da procenimo njihov rad. Oni su dobili slobodu da rade onako kako smatruju da treba da rade, naravno da ostvare ciljeve koje mi tražimo. Sve ostalo što rade kao ostvarenje tog cilja, mi ćemo pomno pratiti i u slučaju da to ne bude u skladu sa našim principima, mi ćemo se zahvaliti tim direktorima. Dakle, ne podržavam zapošljavanje, nepotrebno zapošljavanje u bilo kom javnom preduzeću, posebno ne ako to zapošljavanje dolazi isključivo od strane političke stranke u kojem je konkretno direktor ili neko od vodećih kadrova. Ako načelnik okruga urgira da se neko zaposli u komunalnom preduzeću, jel to vi pozdravljate? Pa naravno da ne pozdravljam. Ne pozdravljam. Ali ni ne sprečavate? Pa, znate šta, ja neke stvari i ne znam, odmah da vam kažem. Dakle, ja neke stvari mogu da saznam možda naknadno i za neke stvari prosto ja ne mogu da vodim računa o, ako tako mogu da kažem, milion stvari. Dakle, stvarno smo opterećeni s jedne strane svakodnevnim problemima, gašenjem požara, pokušaju izvlačenja iz nelikvidnosti, s druge strane velikim problemima grada, s treće strane investicijama, s četvrte strane pojedinačnim problemima građana. Dakle, radimo paralelno na 7-8 frontova. Mislim da nikada se nije radilo na toliko stvari odjednom. I nemoguće je da mi sada, konkretno i ja, znam za svaku osobu koja se zaposli u određenom preduzeću. Ali neka se to i uradi, posljedice će se videti. I to može da traje određeni vremenski period, sigurno ne tako dugo, i mislim da nikome neće biti u interesu da radi ovakve poslove. U trenutku dok je trajala sednica Skupštine opštine, ispred Skupštine opštine veće samostalnog sindikata organizovalo je proteste, vrlo uznemireno zbog toga kakva će biti sudbina svih onih koji rade u 5 javnih preduzeća, za čije gašanje se pretpostavlja da sledi u narednoj godini. Kako ste vi već rekli, dakle, novo preduzeće preuzima samo deo zaposlenih. Šta će biti sa, pretpostavljam, većinom? Dobro, ajte da ne licitiramo da li se preuzima deo ili se preuzimaju svi radnici. U svakom slučaju, svi oni koji dobro rade, svi oni koji godinama rade, sigurno da će raditi u budućnosti u javnom preduzeću. Niko nije toliko
neozbiljan da određene poslove koje neko sa određenim iskustvom, sa određenim znanjem, dugi niz godina radi, da sada na neki način preuzimamo nekog drugog i da zamenjujemo u tom smislu, a da postojeće radnike na jedan takav način ostavljamo bez posla. Smatram da je i celokupna ta priča oko preuzimanja, odnosno eventualnog otkaza, ako tako mogu da nazovem, određenog dela radnika, zloupotrebljena. Zloupotrebljena i od strane pojedinaca, koji su opet, naravno, kao što smo i razgovarali, preko određenih političkih stranaka želeli da sebi obezbede određeni uticaj na javna preduzeća, a samim tim i određene beneficije u tim preduzećima i sve ono što se dešavalo dugi niz godina. Međutim, kao što ste videli, to nas neće omesti u onome što smo mi zamislili. Videli ste i mislim da celokupnu, ako mogu tako da kažem ili nazovem, organizaciju koja je bila uperena protiv donošenja odluke pod velikim znakom pitanja. Dakle, mi smo imali situaciju da su određeni radnici koji su tog dana bili ispred i koji su, da kažemo, na neki način štrajkovali, došli nakon toga i rekli da su oni bili primorani da dođu na to okupljanje. Primorani od? Od strane sindikata i ljudi koji su bili u javnim preduzećima. Također, vi vrlo dobro znate da su određeni direktori javnih preduzeća veoma uticajni i da na neki način predstavljaju skriveni sindikat. Također, celokupnu tu ideju, odnosno celokupno taj postupak je opet veoma diskutabilan i po pitanju pojedinaca koji su došli na sam skup. Dakle, radi se, imali ste recimo ljude koji rade u javnim preduzećima, koji imaju plate od 70, 80, 90 hiljada dinara, koji su došli da... Pa rekli ste da ste im smanjili plate za 30%. Kako sad imaju dalje 90 hiljada? Pa dobro, neka imaju 70, eto. Imali su 120, pa sad imaju 90. Dakle, radi se o licima koje imaju veoma, veoma značajna primanja i koji su došli da izraze nezadovoljstvo. Što će ostati bez primanja i posla? Oni to ne znaju i niko to tako nije rekao i niko to nije doneo odluku. Dakle, ali se vaša odluka čita na sledeći način. Aha, nova vlast nema rešenje kako da zaposli svoje radnike, a otpusti ove koji nisu njihovi, a znamo da su preduzeća skupovi političkih pripadnika, pa je onda najlakše ugasiti ta preduzeća i ljude poslati na biro, a svoje zaposliti u novo. A dobro, opet to su... I zakon je ispoštovan. To su sada teorije zavere, što ja opet prihvatam. Tu teoriju ste čuli, verujem, već mnogo puta pre nego što ste opet govorila. Sve je to lepo, ali ja vam kažem, mi u praktičnom i u stvarnom životu radimo nešto potpuno drugačije. Dakle, mi da smo želi da zaposlimo određene, da kažemo, poveći broj, da kažemo, kadrova političkih, mi bismo to već sad mogli da uradimo, ne bi mogli da nas spreče u javnim preduzećima. Mogli smo pa taj... znali ste da će to odzvoniti u javnosti negativno pa, zbog rupe u budžetu, pa ste našli recept. Pa isto će i ovako odzvoniti, sutra ako zaposlite, isto će da odzvoni u javnosti. Znači, da će... Pa očigledno pitanje da je samo da će odzvoniti pre ili kasnije, a sigurno da nama nije interes da odzvoni kasnije. Tako da mislim da apsolutno to ne stoji. Dalje, dovodi se sumnju i sami nosioci, odnosno oni koji su rukovodili samim sindikatima. Radi se o licima koji takođe imaju veoma velikog upliva u javni sektor, ili su lično umešani, bili zaposleni, ili su zaposleni u javnom sektoru, ili imaju svoje, da kažemo, najbližu rodbinu takođe u javnom sektoru. Dakle, to su određene lica koja imaju definitivno velike privilegije. Kao što, opet i to moram da potvrdim, i ja lično i svi koji rade u javnom sektoru imaju privilegiju da rade u javnom sektoru. I to se mora priznati i sa te strane od toga moramo da krenemo. Međutim, nikome nije zagarantovano da može da i da ima sigurno zaposlenje u javnom sektoru, bez obzira da li to zaposlenje trebalo ili ne trebalo. U celokupnoj ovoj, da kažemo, ujdurmi što po tom pitanju, mi smo, još jednom ponavljam, stavili veliki broj znak pitanja i po ovome možete, što sam vam sada izneo. Čak imate situaciju da je bilo nekih bivših radnika javnih preduzeća koji su uzeli otpremnine i koji su veoma lepo živjeli u određenom sistemu, bez toga da su puno davali tom našem
zajedničkom životu, a da su došli i da su štrajkovali. Dakle, mislim da je u potpunosti obesmišljena ideja sindikata. Sindikati su prvi put počeli sada da se bave nekim svojim pitanjima, do sada su se bavili kako da obezbede šećer i brašno za svoje radnike. Prethodnih 5 godina su ćutali i gledali kako grad propada, kako oni propadaju, i sada su instruisani, naravno, od strane određenih političkih stranaka i ličnih interesa, pokušali i na jedan nekorektan način da obustave odluku. Dakle, oni su čak išli do te mere da su kontaktirali određene odbornike, da su pokušali izvršiti pritisak na odbornike, došli su pred zgradu Skupštine opštine i svakako to nije način da se problemi rešavaju. Vi ne mislite da je u redu što Ilija Drljić zatražio da se obrati odbornicima, a Aleksandra Majkić to odbila? Pa ja ne znam da li je to, da vam kažem, da li je to sad konkretno istina. Ja znam da je Ilija Drljić i bilo ko iz sindikata imao priliku u javnosti da se obrati po desetinu puta. Odbornicima isto mora... tako moglo da se uputi pitanje da glasaju o tome da li će nekome dati reč ko nije odbornik ili ne. Pročitano je, samo da znate, pročitano je pismo sindikata, baš gore pomenutog, tako da su odbornici bili u potpunosti upoznati, a pre sednice su imali i dobili su dopis sindikata, znači svaki odbornik je dobio ovaj dopis o kojem ste vi pričali. Pa tako to da, govori o stepenu uznemirenosti koji je izazvala odluka o novom javnom preduzeću koje objedinuje. Pa možda za vas govori, slažem se sa vama, eto, moguće da je za vas za stepen uznemirenosti, ali zašto da ne? Zašto ne bi bio stepen uznemirenosti ako je grad u jednom veoma teškom problemu, ako su javno preduzeća gubitaši, ako se ne radi puno, kažem delimično se ne radi, naravno nije svaki radnik isti, ako svi mi zajedno imamo jednu lošu uslugu, ako postoje veliki problemi, pa šta da, mi treba sada da, kako nemamo možda iznemirenosti u Tozi Marković ili u Cimosu ili u MSK-u ili ne znam gde, tu nemamo iznemirenosti. Ja imam svaki dan posete nekih od radnika privatnih preduzeća. Ljudi ne mogu da odu 2 nedelje ili 7 dana, ako odu na bolovanje, dobiju automatski otkaz. S druge strane imamo radnike javnih preduzeća. I gde su tu inspekcije opštine? S druge strane imamo... Kada vam radnici prijave taj slučaj da dobijaju otkaz. Ne radi opštinska inspekcija, samo da kažem, nije naša nadležnost. S druge strane imamo radnike javnih preduzeća koji apsolutno imaju mnoge privilegije. Imaju nadprosečne, duplo veće plate nego što je prosek u Kikindi. 35.000 dinara je prosečna plata u Kikindi, plata jednog lekara je negde 60-70.000 ili sudije ili tome slično. Plata jednog radnika, pa često i sa manjkom obrazovanja i stručne spreme, prelazi 60-70.000 dinara. Gde to prelazi 60-70.000? U javnim preduzećima. U kom javnom preduzeću? Konkretno imate, prosek plata vam je i u direkciji bio i u stambenoj agenciji preko 70.000 dinara. Za srednju stručnu spremu? Ne, za srednju, nego vam pričam prosek plata. Na nivou celog preduzeća? Celokupnog preduzeća. Nemojte mi reći da je... Pričamo samo to je deo plata. Ne govorimo o ostalim beneficijama, ne govorimo o svemu onome što vi znate kako se radi u javnim preduzećima i koliko se radi. Pa znamo i kako se radi u opštinskoj upravi. Za dane lude uslužni centar je radio skraćeno bez ikakvog upozorenja javnosti. Kada nešto menjate, pošaljete saopštenje da mi obavestimo gledaoce i građane da znaju. Uslužni centar će raditi duže, će raditi produženo, to ste umjeli da se pohvalite saopštenjem. Pa i radi. A onda, ja onda znam... kada zaključaju ranije, onda ne saopšte i, pa dobro, i pošaljem u kurira koji poljubi vrat. Upravo to vam i govorim. Dakle, ali to je manjer, dakle, i lokalne samuprave koja bi morala da upravlja javnim preduzećima. Upravo... Gde je onda tu primjer? Ne, samo stačkajte. Lokalna samouprava, kada kažete lokalna samouprava... Mislim na zgradu opštine. Da, time upravlja opštinska uprava, samo znate. I nime rukovodi načelnik opštinske uprave. A ko je šef načelnik opštinske uprave? Ne, rukovodi predsednik opštine, da znate. To je, dakle, načelnik, zato i postoji načelnik opštinske uprave i to je tako. Isto kao što imam uticaj, nije sporno da i treba da imam uticaj, predsednik opštine, bilo koji, ne ja, nego predsednik opštine, i na načelnika uprave i na direktora preduzeća, ali to je samo uticaj. Dakle, odluke donose i oni su odgovorni za poslove u kojima su nadležni. Što se tiče uslužnog centra, mi smo uveli dvokratno radno vreme, kao što znate, i dobio sam informaciju čak da u određenim vremenskim periodima, mislim čak i onda kada ste ovo pominje dane lude, da tako petak, reći... Petak, skratili radno vreme. Da nemaju građane koji su zainteresovani da dođu.
i verovatno su iz tog razloga. Pa evo ti koji nisu mogli da uđu, tako mi znamo da ste radili skraćeno, a da to niste saopštili. Neka se, evo, neka... Zar ne mislite da bi bio red da ste to saopštili? Ja vam kažem sada, nije u moje nadležnosti, u slučaju da dođe građanin, slobodno može da dođe kod mene, i ovo što ste vi rekli, ako je istina, evo, mi ćemo... Do vas ne može da dođe, ja kad se penjem lokalnom samoupravom, me zustaje obezbeđenje i pita kod koga idem. Možete. Prema tome, čak i kad idem na zakazano snimanje. Možete, ne brinite. Prema tome, ne sam ni da mislim kako se ponaša prema običnom građanu koji nema ništa zakazano. Možete da dođete, što se tiče ovoga, dakle, možete da dođete, možete da napišete zahtev i budite sigurni da ćemo mi reagovati. I kao što sam reagovao po svim pitanjima, i ako možete da primetite u prethodnom periodu, da sve ono što građani se žale i što ima iole opravdanja, da ja reagujem, da menjam odluke, dajem naredbe i po prvi put u ovoj opštini menjam stvari koje su donete od strane nekih organa, pa čak i tamo gde ja nisam nadležan. I s te strane apsolutno smatram da ne možete uputiti primedbu, a imam i dokaze za sve ovo što smo radili u prethodnom periodu. I kažem, i ako je i to potrebno, i to ćemo menjati, ali ja vam govorim za generalni sektor, pa i opštinsku upravu uzimam. Također, ne izuzimam njih iz celokupne ove reorganizacije i smatram da je potrebno da se izvrši dalja reforma, poboljšanje efikasnosti i kvaliteta rada. Apsolutno se slažem. I lično sam nezadovoljan sa uslugama koje javni sektor daje građanima Kikinde. I zato sve ovo preduzimamo i zato smatram da su sve ove radnje koje idu ka tome da se i prepreke koje idu ka tome da se ovo prekine neopravdane. I zato smo sada malo pre razgovarali i rekao sam vam svoje mišljenje po pitanju sindikalnog ponašanja koje je dovelo na neki način samo sebe u suprotnost. Prosto ne vidim uopšte šta oni žele i ono što povremeno nekada pogoda na neki način temu, mislim da je potpuno nerealno i nisu pokazali ni jedan ni malo, da kažem, snage da, eto, pomognu nečemu, već samo idu na jedan destruktivan način, ali opet vam ponavljam, to je jedan mali broj ljudi, vrlo dobro znamo ko su u pitanju, imaju lični interes, postoji jedan politički interes, nešto se menja što je 20-30 godina bilo ustanovljeno i sada, eto, pokušavaju na jedan ovakav način da spreče to. Naravno, to dok smo mi ovde, neće moći da se radi, i jasni smo i glasni i mislim da ćemo do kraja istrajati u svemu tome, a kome se sviđa, sviđa, kome se ne sviđa, mislim da bi korektno bilo da ako smatra da može da nađe negde bolje, da napusti ono što mi kao poslodavci, a to znači građani Kikinde, preko svojih predstavnika dajemo i plaćamo. Pitanje većine, posle konstatacije da će verovatno deo iz javnog sektora otići na biro, jeste gde naći posao. Ne samo za te ljude koji su do sada imali posao, pa se brinu za svoju egzistenciju od naredne godine, nego i za one koji završavaju srednje škole, fakultete, hoće da se vrate sa nekog fakulteta u Kikindu. Gde je njihova budućnost? Mislim da ste postavili jedno veoma kvalitetno pitanje. Dakle, to je nešto što mi treba da se skoncentrišemo, to je nešto što treba posebno da radimo i da damo na neki način akcenat u našem svakodnevnom poslu. U tom smislu, s jedne strane, preduzimamo te mere da pokušamo da spasemo privredu ovako kakva jeste. S druge strane, radimo aktivno, moram da vam kažem, svakodnevno na privlačenju investicija koje bi dovale do otvaranja novih radnih mesta. To je rešenje problema. Ogromnih problema imamo, rekao sam da nemamo ništa da ponudimo. Prethodnih 5 godina ništa po tom pitanju nije učinjeno, dakle mi krećemo od -50 i smatram da smo dosta toga učinili, postoje već prve naznake i iako ja to u javnosti nisam iznosio, ali ja se nadam da ću uskoro moći konačno da kažem i da ćemo u nekoj narednoj godini 2016. i 2017. značajno promijeniti sliku po pitanju zapošljavanja. Naša redakcija, recimo, u zgradi hotela Narvik. Oni koji iz polja prolaze pored te zgrade pitaju da li opština tu nešto radi, dokle će ta zgrada stajati tako prazna? Naravno, hotel Narvik jeste jedan od problema ovog grada. Sigurno da svi koji prolaze upiru prstom i za sve nas je takođe ovo stanje neodrživo. Moram da vam istaknem da sam ja takođe i to pitanje otvorio. Stupili smo u kontakt i sa vlasnikom hotela Narvik i imam uveravanja
preliminarno uveravanje da će hotel u nekoj budućnosti, dakle već u idućoj godini, početi sa određenim, da tako kažemo, osposobljavanjem kako bi u nekom doglednom vremenu mogao da se vrati onome što je nekad imao. Sigurno ne u onom sjaju kako je to bilo 80. godina, ali naravno da u nekoj realnoj mogućnosti za ovo vreme. Nadam se, izvršćemo sve moguće pritiske kako bi se hotel Narvik osposobio i kako bi pokrenuo svoj rad. I mislim da će građani Kikinde to pozdraviti i, kažem još jednom, nadam se da će se, evo da kažem, ispoštovati neki naš zahtev, jer ovo jeste nešto što mi zahtevamo kao lokalna samouprava.